Muzika je dete matematike i lingvistike koje je snagom i uticajem nadmašilo svoje roditelje. Kako kaže David Tame u knjizi Skrivena moć muzike, muzika je jezik nad jezicima. Prilika da budete slobodni i da na najbolji i najtananiji način iskažete sebe i svoja osjećanja. I nema boljeg primjera koji bi mogao da potkrepi ove reči sa samog početka od benda iz priče koja sledi. Talentovani momci sa pregršt ideja, znanja i umešnosti da iznesu neke od možda najtežih žanrova. Upoznajte bend Jazz Project. Radno okruženje ovde gde vežbate i gde vežba inače sastav Jazz Project, jako mi je drago. Ja sam po prvi put ovde, vaši prijatelji i poznavaoci, dakle, ove muzike nisu. Veoma prijatno ovde, koliko uopšte često vežbate, je li to svakodnevno i šta se stvara u ovom studiju? Pa, kroz ovaj studio su prošli mnogi muzičari, naši saradnici. Naravno, mi vežbamo u ovom studiju leti, zimi, kad se spremamo za neke svirke, za neke zapravo nastupe. Sada kada ja nisam baš u Čačku, kada sam većim delom u Beogradu, naravno probe nisu tako česte, ali vežbamo, spremamo se i tako dalje. Retko koji bend ovde uopšte u gradu, kada smo pričali sa tvojim mlađim kolegama, ima ovako dobre uslove za vežbanje. Kaže, to im je bolna tačka. Da li su možda ovako uslovi ovi u kući, u podrumu, pravom uopšte pravom okruženju i studiju, zahvaljujući i tome što je i tata muzičar? To sam upravo i htio da kažem. Mi, naravno, pre svega treba da se zahvalimo svom ocu, jer sva ova oprema što vidite, sva muzička oprema, sve što se nalazi u ovoj prostoriji, pa čak i van nje, je on stekao svojim radom i trudom, naravno, i podario nam tu mogućnost da na tako dobroj opremi i vežbamo, da zapravo imamo uslove dobre, za razliku od naših kolega, drugova i drugarica koji, mislim na naš grad, koji se takođe i trude i vežbaju i sviraju, međutim, koliko znam, nema toliko nekih dobrih prostorija i studija za njihovo spremanje, odnosno vežbanje. Ozbiljna muzička priča započeta je 2010. godine i to prvo pod nazivom Aleksa Band. Iako na samom početku, usmereni uglavnom na zabavnu pop muziku, krenuli su za svojim željama i afinitetima, tako da se sada baziraju na izvođenju jazz, blues i funk muzike. Počeo sam sa svojih nepunih 5 godina, 4,5 godine. Sa 5 godina sam krenuo u muzičku školu ovde, dr. Vojislav Vučković u Čačku. Krenuo sam na klasični klavir kod profesorke Magdalene Popović. Imao sam dosta uspešne nastupe, bio sam uspešan na klasičnim takmičenjima, osvajao dosta nagrada. A što se tiče džeza, džez sam počeo da slušam i da sviram pre nekih 6 godina, zapravo od početka svoje srednje škole. Ljudi pitaju uvek otkud baš džez i otkud to da me zainteresuje, jednostavno ne znam nija da vam odgovorim, mada neću pogrešiti ako budem rekao da je moj mlađi brat Aleksa pre mene znao za tu vrstu muzike i pre mene slušao big bendove i tako dalje, taj džez, pa i mene uvukao samim tim u tu vrstu muzike. Nismo se videli nekoliko, pa sigurno 2-3 godine, od poslednjeg onog nastupa u parku, pa porastao si ti, porastao i bend, mnogo je novina i zaista ozbiljni ste od prvog dana, pa evo, kako je tebi proteklo ovo vreme od tvojih malih nogu pa do sad, kada je muzika u pitanju? Pa da, na početku, naravno, ja sam dobio taj neki dar za muziku od oca, naravno otac nam je muzičar, tako da smo i brat i ja, on je pronašao taj dar, tako reći, i video je da ja u stvari treba da sviram bubanj, zato što sam to voleo, a i gledao sam mnoge bubnjare na televizoru i tako na koncertima, pa mi se to svidelo. I onda su oni to shvatili, kupili mi bubnjeve, naravno početničke, i to sam ja tako, kako kažem, voleo da sviram. Oni su to videli pa su tražili profesore
i naravno čoveka od koga sam ja video uopšte kako se svira bubanj, to je Petar Radmilović, kod njega sam otišao i to mi je bilo onako najlepše. Dalje sam nastavio naravno u bendu porodičnom koji se zvao Aleksan bend. Svirali smo tako Balaševiće zabavne, tako reći žanr. Kasnije smo nastavili brat i ja sa džez muzikom i evo sad još sviramo. Ja sam već krenuo u srednju školu, drugi sam razred, ovde u Čačku, teoretski odsek. U tom momentu kada si ti počinjao da sviraš bubnjeve, bio si toliko mali da nisi mogao ni videti iza bubnjeva. Koliko si zapravo imao godina? Onda kada smo te mi na televiziji svojevremeno snimali, u tom momentu ti si bio čudo deteta. Pa, hvala Pa sa 6 godina sam počeo da sviram bubnjeve. Prvo sam počinjao na kantice da sviram i nakon toga su mi kupili tek bubnjeve. Zašto baš bubnjevi? Tata ne svira bubnjeve, brat isto ne svira. Odakle ti je? Od koga si imao ideo? Da li uopšte imaš taj savršen osjećaj za ritam pa je možda to prevagnulo? Pa, otac je video da ja tako lupkam po stvarima i on je to shvatio, a i ja sam voleo. Kad smo puštali Balaševića smo slušali kao mali, a i sad ga slušamo. Da se meni to sviđa, ja sam gledao, kao što sam rekao, bubnjara Petra Radmilovića i to mi je bila želja da sviram. Stevan je rekao da je od tebe upravo kao mlađeg brata saznao za neke i izvođače i numere uopšte, upoznao se podrobnije sa džez muzikom. Tata se bavi popularnom muzikom. Kako si uopšte ti došao do svih tih, nije baš uobičajeno da se neko danas zainteresuje za džez ovde u našoj maloj sredini. Da. Petar Radmilović, on mi je nasnimavao te CD i rekao šta da slušam. U stvari to su bili sve džez bubnjari koji su svirali te džez numere. I tako sam ja to slušao i brat je jednog dana pitao kao sviđa mu se te numere i to. I tako smo počeli zajedno da slušamo i da pronalazimo ostale džez muzičare, izvođače. Ovde si, kao što si rekao, u Čačku na teoretskom odseku. Zašto teoretski odsek? Da li je to bilo nešto onako najpribližnije, obzirom da perkusije i uopšte bubnjevi ovde u Čačku nemaju? Pa da, najpre zbog toga što nema u Čačku za bubnjevi ili tako nešto. I eto, to mi je onako bilo usput da bi se spremao da upišem džez akademiju za bubanj. Pratili smo vas ovde ovog leta u okviru Jarakove gitare. Vi ste treći dan u okviru Čačanske gitarijade bili u revijalnom delu. Odličan nastup, odvaja se i produkcijski i uopšte po izvođenju numera koje smo čuli. Nekoliko godina unazad, letnji dani kulture, koncert u parku, pa evo uopšte moram da te pitam, ali iskreno mi reci, koliko uopšte Čačani imaju sluha za džez i koliko uopšte, osim onih koji se profesionalno bave muzikom, koliko uopšte znaju? Pa znate kako, meni se čini da u Čačku postoje ljudi koji prate tu našu vrstu muzike, zapravo džez. Nema ih mnogo, ali ima ljudi. Primećujem da su to uglavnom više ljudi starije populacije, da to nisu mladi, mada ima i mladih, naravno, naših drugova, prijatelja i tako dalje. Među njima, naravno, kao što ste rekli, ima i muzičara koji, naravno, umeju da cene sve to. Ne mogu se žaliti da na naše svirke ne dolaze ljudi, da nema interesovanja. Mogu se žaliti na to da nema interesovanja od strane grada i od strane svega toga, tih viših ljudi, navodno, a od strane naših građana, naših prijatelja, naravno, ljudi dolaze i na te besplatne koncerte koji se održavaju u letnjim danima kulture. Mi smo svirali u parku i na Brani, na Moravi, ne znam, bilo tu dosta mesta, pored svih tih lokala kao što su Velvet i ostali. Da li je ovo sve što je potrebno za jedno savršeno izvođenje? Da li ti možda nešto nedostaje? Tu su i činele i bubnjevi i uopšte da li ovako izgleda jedan kompletan muzičar za bubnjevima? Pa,
otprilike ima tu i nekih višak stvari, kao na primjer ova činela, a u stvari sve je tu, sve što treba je tu. Bubnjevi su u stvari moji drugi. Prvo sam imao taj početnički bubanj, taj je baš bio nekako veći od mene bubanj, a sad je ovo profesionalni, kako da kažem, bubanj. I taj mi se sviđa, ne bi ga menjao nikad. Sad, kada je bend u pitanju, obično kažu, pevaču je najlakše. Pevač samo spakuje svoj mikrofon i ide na vrata. Koliko tebi uopšte treba vremena da se raspakuješ, pa ponovo posle se spakuješ, da li dođeš ranije i uopšte na nastup? Naravno, bubnjar uvek dođe prvi, ode zadnji i tako sa svirke. A što kažu, pevaču je najlakše, pa i nije baš i on mora sve vreme da peva i tako. Pored redovnog muzičkog obrazovanja, Stevan je imao priliku da se usavršava kod najboljih džez muzičara. Jedan je od retkih koji je išao na časove kod fantastičnog Vasila Hadžimanova, a u jednom momentu i da nastupa sa njim i sa njegovim bendom. Beograd, kada je džez scena u pitanju i Čačak, ne mogu da se porede. Kako to izgleda u Beogradu? Ti sviraš tamo, obzirom da si zbog akademije već više vremena u Beogradu. Beograd je naravno centar svih zbivanja, ne samo centar te muzike, odnosno džez muzike. Naravno u Beogradu ima više svirki, naravno da u Beogradu ima više lokala, pre svega džez lokala, u Čačku nemamo nijedan džez klub, što bi moglo da se poradi malo i na tome. U Beogradu dolaze afirmisani muzičari, zreli muzičari, proslavljeni džez muzičari, ne samo Srbi naši, već i muzičari sa strane. Imamo džez festival, nedavno sam bio i na džez festivalu, tu su sve dolazile poznate džez zvezde. One koje bih mogao da izdvojim, koje sam slušao i koje slušam i dan danas i tako, to su naravno svima nama džezerima i opšte muzičarima dobro poznati likovi kao što su Herbie Hancock, Chick Corea, Zabinul, Kenny Kirkland i tako dalje. Ovde u Čačku, kada je Jazz Project u pitanju, 3 stalna člana. Pored tebe, tvog brata Alekse, tu je i Dušan Živković na bas gitari. Zapravo, nas trojica smo osnivači Jazz Projecta, a ostali članovi koji su nam se naknadno pridružili su Kosta Jovanović na gitari i Aleksandar Alipijević na perkusijama. Kao i, da ne zaboravim, vokal, to je Anđela Todorović. Uglavnom nastupate u tom sastavu. Sa kim nastupaš u Beogradu? Pa, to su raznorazni ljudi. Nemam neku postavku, jednostavno sviramo, dogovorimo se i tako dalje. Moram reći da mi ovdje u Čačku ne sviramo taj izvorni džez. Mi sviramo neku vrstu džeza koji je malo moderniji, koji je malo prilagodljiviji za ovu našu publiku koja nam dolazi na svirke, dok u Beogradu, što se tiče tog repertoara što ste me pitali, moji drugovi, prijatelji, gitaristi, saksofonisti, bubnjari, kontrabasisti i ja sviramo uglavnom taj stari džez, izvorni džez, swing, bebop i tako dalje i tu nema nekog specijalnog dogovora. To su džez standardi, stalne džez kompozicije koje se stalno sviraju, na kojima se improvizuje, sviraju sola i tako dalje. Tako da nemamo nekih problema oko sklapanja repertoara, razmimoilaženja i tako dalje. Jednostavno mi to sviramo tamo i to je to. Bio si i ovde, videli smo te na jednoj od radionica Jarakove gitare. Koliko uopšte znači mladim početnicima i mladim muzičarima uopšte koji još nisu u nekom, nisu se još izgradili kao profesionalni muzičari, koliko im znače ove radionice i da li mogu da nauče nešto od profesora koji su gostovali ovdje? Da, pa naravno to bih savjetovao svima, kao i sebi. Ja prvi idem na radionice i kupim znanja od svakog mogućeg čoveka, ne znam, bio on gitarista, pijanista ili saksofonista, džez je muzičar, čim je tu, znači da je dobar. Nekoga je zvao jer je dobar, tako da savjetovao bih svima da što češće posećuju te radionice. Naravno u Čačku nemamo mnogo tih radionica, eto samo kad se održava ta Jarakova gitara. Da li tvoj nastup i uopšte tvoje probe zavisi od trenutnog možda raspoloženja? Pa nismo svi uvek raspoloženi. Da li imaš dane kada ti pa i nije baš do svirke? Kako to prevazilaziš? Pa u stvari svirka mi je nekako neka relaksacija, kad vežbam to volim.
i tako se relaksiram. Kad imamo svirke, to mi dođe kao neki... Izduvni vreme. Da, jest. Koji su tvoji planovi? Planiram nešto što će se desiti u bliskoj budućnosti. Ne mogu planirati nešto za dalje, niti želim da planiram. Kao što ste sami rekli, planiram da završim za akademiju, naravno planiram da nastavim rad sa svojim bendom, i sa svojim bendom i naravno i sa drugim ljudima, otvoren sam za saradnju. Gde me možete slušati, pa u skorije vreme, eto, kao što ste rekli, u Velvetu, taj klub nam jednostavno jedini izlazi u susret i jednostavno samo u tom klubu mislim da možete čuti moj bend i mene. Da li imaš uzore kada je džez muzika u pitanju, a naravno u svojoj oblasti? Naravno, to su uglavnom strani muzičari, naravno ima i domaćih. Strani su Jeff Tain Watts, Art Blakey, Vinnie Colaiuta, Dave Weckl, a od domaćih nekih to su Petar Radmilović, Miroslav Karlović i mnogo drugih. A kakva je muzička scena u Čačku iz Stevanovog iskustva? Generalni problem što se tiče našeg grada je u tome da imamo manjak interesovanja i manjak sluha za sve što je kulturno, a što se dešava u našem gradu. Bilo to da su u pitanju muzičari kao što smo moj brat, moj bend i ja, bilo to da su slikari, ne znam, vajari, fotografi, fudbaleri, nebitno. Mislim da pre svega grad ima manjak sluha za to, a i građani samim tim. Nešto što se desilo pre 10 ili 15 godina, 20, tamo negde u Americi, u Evropi, Nemačkoj, Francuskoj, to tek dolazi kod nas sa velikim zakašnjenjem i opet to mi teško prihvatamo.